Dobar dan, moje ime je Lidija Mikić, ja sam studentkinja pete godine Medicinskog fakulteta u Beogradu i dobitnica sam nagrade zadužbine Nikole Spasića za ovu godinu. Ja sam u suštini od kad sam bila mala bila zainteresovana za sve. Mene je interesovalo i srpski matematika i da kažem generalno od tih prvih početaka i same škole. Volela sam školu, prosto. Volela sam da idem, da učim, bila sam zainteresovana. I mislim da je to negde ključno na tom mom početku, da sam bila zainteresovana za sve i da sam onda prosto bila dobra u školi i da sam imala podršku svojih nastavnika, svoje učiteljice i kasnije kako su razredi odmicali svojih nastavnika, što je sve uticalo na mene da steknem to samopouzdanje i da prosto nastavim da idem sve više i više i da prosto sve više interesujem za različite stvari i sve više da kažem se posvećujem tome. Prosto oni su me gurali, a ja sam to prihvatala i ti uspesi su mi dosta značili. Eto. Zanimljivo je što sam ja od početka zapravo bila zainteresovana za razne stvari. Znači nisam bila tip koji je volio matematiku i fiziku, a nije volio srpski i istoriju, nego je bio tip koji je volio sve i geografiju, i istoriju i srpski, mislim, iako to zvuči malo čudno, ali prosto mi je bilo, eto, interesantno da istražujem sve što postoji, jel' tako? I zato sam se dohvatila i srpskog jezika, gde sam bila, kažem, dosta dobra. Išla sam na takmičenja dva puta na republičko takmičenje. Zato tu nisam osvojila nagradu, nažalost, ali opet veliko iskustvo stvarno sa mojom razrednom Majom Anđelković-Šeguljeva. Pozdravila bih ovim putem. Zatim sam išla na takmičenja iz istorije. Opet, istorija me nekako uvek intrigirala šta je to što su radili neki ljudi pre nas, na osnovu čega mi možemo da učimo. Tako da sam se takmičila iz istorije i tu sam imala zapravo najviše uspeha. Tri republičke nagrade, drugo mesto. Prosto, kod mene je stvar, ja kad se nečemu posvetim, ja se zaista posvetim i radim na tome da svoje vreme uložim i da se na pravi način to i realizuje. Znači da ukoliko uložem svoje vreme, da to bude kvalitetno uloženo vreme, da ja zaista to naučim, odradim i da onda prosto rezultati dođu. Onda sam krenula u srednju školu i sad tu postoje jedan mali prelaz gde sam ja išla na takmičenje iz istorije, opet sam tu osvojila nagrade na republičkom takmičenju, ali s druge strane krenula biologija sve više da me interesuje zato što sam imala jednu jako dobru profesorku, odnosno to su sad nastavnice u srednjoj školi, i ja sam prosto toliko zavolela biologiju iz njenih predavanja i počelo sve više da me interesuje kako to čovek funkcioniše, mislim pre svega živi svijet, ali čovek mi je onako bio dominantna sfera interesovanja. Eto, čak sam u srednjoj školi dva puta bila u Vinči, Nuklearnom institutu. Učestvovala sam u nekim radionicama koje su mi dosta pomogle da razumem kako funkcioniše sav taj svijet molekularne biologije i genetike i prosto upoznala sam se sa nekim osnovnim procesima koji se dešavaju i prosto njihovim načinom rada u laboratoriji. Eto, to mi je dosta značilo. U trećoj godini sam otišla na takmičenje iz biologije, što je i bilo presudno. I to takmičenje iz biologije je bilo takmičenje za prirodni smer, a ja sam otišla sa društvenog smera na to takmičenje i osvojila sam opet drugu nagradu na republičkom takmičenju. Tako da mi je to značilo dosta, jer ko osvoji nagradu na republičkom takmičenju ne mora da polaže prijemni iz biologije na medicini i na bilo kom fakultetu gde se polaže biologija. I onda sam počela da razmišljam, ipak imam tu nagradu, s druge strane ne studiraju mi se prava, ne studira mi se ekonomija, šta ja mogu, a pritom imam, kažem, u porodici dosta lekara i negde sam presekla i pomislila da je ipak medicina za mene. Mislim, ne mogu da kažem da sam tada bila sasvim sigurna da je to prava odluka, jer prosto mislim da medicinu kada čovjek upiše uopšte ne zna šta ga čeka. Jer mi smo tad mnogo i mladi, mislim i sad sam mlada i sad ne znam šta želim u životu, ali tad sam bila tek mlada i tek onako izgubljena i prosto upisala sam medicinu jer sam želela da učimo čoveku kako funkcioniše ljudski organizam. Nisam ni sumnjala, nisam ni slutila šta će sve moći medicina da me nauči i šta će sve da se desi, odnosno i kako u suštini kada čovek završi medicinu, šta treba da mu bude prioritet, a mislim to nije, prioritet nije ni ocena, ni naučena lekcija, prioritet je taj pacijent koga ćemo mi lečiti, ako naravno se budem bavila, ja se nadam da ću se baviti medicinom u pravom smislu reči, u smislu medicinom sa pacijentima. Onda prosto nekako
najvažnije je da taj pacijent bude zdrav i da mi učinimo sve što možemo da njemu pomognemo. Tako da to jednostavno vremenom kako sam studirala, sve više sam se i zainteresovala za tu materiju, a s druge strane sve više sam i negde počela da shvatam stvarnu poentu medicine. Jer stvarno mislim, okej, retki su izuzeci, svaka čast njima, da onaj ko upiše medicinu u prvoj godini stvarno zna šta će medicina da mu donese. A tek, ne znam ja sad šta će mi posle rade doneti, mislim, ja peta godina čim imam još godinu dana, tako da ove, vidjet ćemo. Naš fakultet u suštini svake godine dodeljuje najboljim studentima pohvalnicu, prosto da bi stimulisao da nastave da budu dobri. Obično se dodeljuje za studente sa prosjekom 10.0 ili nekada, zavisi od broja studenta, dobiju i studenti koji imaju po neku devetku. I tako da ja sam sve 4 godine do sada dobila tu nagradu, odnosno pohvalnicu, i mislim, mogu da priznam, znači mi stvarno, jer ja stvarno mogu da se dotaknem malo tih ocena. Ne smatram da su ocene, najvažnije. Znači, najvažnije je naučiti da budeš dobar lekar. To ne mora da znači da moraš da budeš u svakom predmetu savršen ili da si prosto taj dan na ispitu bio dovoljno skoncentrisan da si dobio dobru ocenu. Tako da imam stvarno puno svojih drugara i kolega koji imaju niže proseke, ali izvanredno znanje. Tako da to stvarno ne može da, po meni, nije pravi pokazatelj znanja. Ali s druge strane, smatram ga nagradom za svoj uloženi trud, jer zaista trudim se stvarno, posvećena sam dosta fakultetu. Naročito na neke prve 3 godine fakulteta, dosta puta sam bila na neki način tužna što sam morala da ostanem da učim i nisam mogla da radim neke druge stvari, ali prosto rekla sam sebi, to su neki izbori koje moram da donesem i da se sada posvetim ovome. Nakon toga kad sve ovo prođe, posvetit ću se drugim stvarima, i zaista tako bilo. Kasnije od 4. godine prosto čovjek ima mnogo više nekako slobode i vremena i sve se to nadoknadi. Ove godine sam dobila nagradu zadužbine Nikole Spasića i to mi je, moram priznati, zaista jako značilo, zato što sam za tu nagradu čula još u prvoj godini, i kod nas je to tako da obično jedan ili dva studenta, ove godine sam dobila sa kolegom, ali obično jedan student koji završi sa najboljim prosjekom i prvi u generaciji dobije tu nagradu. I nekako sam se pred kraj, dakle prošle godine, 4. godini, dosta stvarno pomučila da položim sva 3 ispita u malom vremenskom periodu, pošto sam imala internu, infektivnu i na kraju psihijatriju. Htela sam da pomenem isto, sama zadužbina Nikole Spasića je jedna, po meni, jako divna stvar, jer je Nikola Spasić sam po sebi bio trgovac koji je svoj novac ulagao i želeo da novac nastavi da bude ulagan u razne i bolnice i dobrotvorne svrhe, tako da prosto postojanje takvih ljudi kao što je on bio uliva nadu u dobro ovog sveta, jer ukoliko nešto stekneš i tvoja jedina želja je da to sve bude nekom drugom za neke dobre svrhe dato, mislim da je to jedan od onih najčistijih motiva koje čovjek može da ima. Ja mislim da je za uspeh neophodno da volite to što radite ili da budete prosto zainteresovani za to što radite. Jer ukoliko ja učim nešto što mene ne interesuje, male su šanse da će to meni dugoročno ostati zapamćeno. Znači, ja mogu da to naučim za neki kolokvijum ili nešto, ali to će da ispari. Ukoliko se ja zaista zainteresujem za to, pa ukoliko potražim na internetu tu temu, ukoliko se potrudim da shvatim to iz nekih drugih uglova, znači da saslušam predavanje koje je, na primjer, neko profesor predavao, zatim da to vidim iz njegovog ugla, da pogledam iz nekih drugih uglova, sa interneta, iz različitih knjiga, ukoliko, naravno, ne može to čovjek da radi za sve i za svaku lekciju, ali to je neki moj prosto način rada, jer ja smatram da što se više zainteresujem, ja to više zapamtim. I to ostane dugoročno zapamćeno. Druga stvar jeste da prosto čovjek mora biti posvećen i mora da bude spreman na neke žrtve. Jer, naravno, ja pretpostavljam da postoje ljudi koji su inteligentniji i sposobniji, koji mogu da uče 3 sata dnevno i da imaju izvanredne uspehe, ali prosto ja mislim da ukoliko stvarno nešto želiš da postigneš, moraš da se posvetiš, moraš da kažeš sebi neću izlaziti ili neću
tih nedelju dana, tih dve nedelje ili koliko god nešto konkretno spremaš, moraš da se fokusiraš na to. Ja sam trenirala odbojku 10 godina i moram priznati, mnogo mi nedostaje odbojka i moj trener Terza i moja ekipa. I evo baš ovde smo imali utakmicu u 4. gimnaziji, tako da mi je ovaj kraj poznat. I to je jedan period mog života gde sam zaista uživala utorkom, četvrtkom i subotom. Odemo na trening, istreniramo, igramo. Nema lepšeg načina da se deca druže, a s druge strane da se pravilno fizički razvijaju i da na neki način uče i kako da sarađuju u sportu. Poručila bih svima koji gledaju emisiju i mladim budućim studentima ili sadašnjim studentima, đacima, kome god, da uvek veruju u sebe i da se trude da svoje strahove negde zaobiđu i da svoje strahove pretvore u uzbuđenja. To je jedna od najboljih nekih poruka koje sam videla od jednog, kažem, čoveka koji se bavi motivacionim porukama. Gledala sam klip na YouTube i to sam videla i zapamtila sam. I on je rekao, don't be afraid, be excited. I prosto negde sam se pronašla u tome jer pred ispit uvek se osjećamo svi nekako uplašeno šta će biti na ispitu, da li će biti dobro, da li sve znam, jer jedno je učiti u školi dve lekcije, a drugo je doći na ispit i treba čovjek da odgovara 1500 strana knjige. I onda sam negde shvatila da zapravo taj strah koji svi osjećamo treba da pretvorimo u uzbuđenje. Dakle, jedva čekam ispit, jedva čekam da pokažem ono svoje znanje, jedva čekam da se sve što sam radila mjesec dana ili više mjesecima, celu godinu, da se negde pokaže i da se nagradi. Tako da mislim da je to negde važno i prosto važno je da veruju u sebe.